pravo na repliku. Mada ja mogu i po amandmanu, meni je sve jedno. Kolega koji je govorio pre mene, pre svega prihvatam izvinjenje. Sam je rekao to je zeleno-levi klub, nisam ja razumela da je levičarski. A nisam ni čula da se baš zalažu za neke levičarske ideje. Ne bih ja danas da objašnjavam levičarske ideje Socijalističke partije Srbije. Ne bih ni da se osvrćem na dobacivanja koleginice Tepić. I to nije prvi put. Ono što želim da kažem jeste da je šteta što nisu slušali diskusiju Radovana Režine onako kako je on govorio. Da. Širok uticaj desnice. A i kad se oni svi ispričaju da ja nastavim diskusiju, možda ću da uspijem i kraje. Poštovane kolege, Radovan Arežina je govorio o nečemu drugom. O zakonu o privatizaciji koji je donet 2001. Šteta je što to niste čuli. Šteta je što niste svesni da 2001. Socijalistička partija Srbije tačno nije učestvovala u vlasti. I ja moram da priznam, dva dana slušam diskusiju po amandmanima koji su napisani uglavnom u stilu briši se. I provuklo se tu po nekih konstruktivnih kritika. Ono što jeste bilo moja bojazan, to je kako će zaista oni koji su videli blagodat te katastrofalne privatizacije iz 2001. moći da iskoriste ovaj zakon. Ako sam dobro razumela ministra Vesića, podzakonski akti će biti strogo posvećeni zaštiti onoga što je državna imovina. I to je važno. Jer ako su već profitirali te davne 2001. da ne pitam ko je imao benefite od njihovog profita, ne bi bilo zgodno da profitiraju i danas. Ako neko misli da ovo što je bila diskusija po amandmanu ili je bila replika u pokušaju da se ukaže na to da ništa što Socijalistička partija Srbije radi danas nije levičarsko, onda ja moram da vas podsjetim da je danas kasno da pokušavate da budete veći levičari od socijalista. Prvo, ne veruju vam građani, jer ste bili deo onih koji su objašnjavali da sve što je socijalističko ne valja, da je demokratija jedini put kojim treba da idemo, i to ne demokratija kao ideologija, nego demokratija kao univerzalno ime za ono što ste probali da spakujete u jednu koaliciju i prikažete narodu kao spasonosno. E sad, ako bi krenula da seciram šta smo dobili kao recidiv toga što je tada bio vaš pokušaj, to bi trajalo, ja se time neću baviti jer nas je sve zajedno stigao umor. Ali hoću da budemo dovoljno racionalni i da osim tih praznih priča, koja se na kraju svede na to da je pominjanje Kardelja besmisleno, ili da je Kardelj 74. uradio nešto što suštinski i nije uradio Kardelj, nego srpski parlament, i do kad tačno mislite da možemo da funkcionišemo među građanima na način što ćemo da ustanemo i da kažemo kriv je onaj drugi? Evo, izvinite, mi smo sada takav i takav klub i naš smer može da bude i levo i desno i po centru, zavisi u kom trenutku diskutujemo. I nije tačno da ste, gospodo iz Socijalističke partije Srbije, posle 33 godine vi levičari, za Boga, vi ste sad ništa. I super je dogovorite da mi dobacujemo, bez obzira što ste vi dovoljno vaspitani da to nikad ne radite kad mi govorimo, kakve god budalaštine da iznosimo u ovom parlamentu. Važno je da mi imamo naš manir, važno je da imamo potrebu da ovde budemo veliki, i važno je da s vremena na vreme ipak načnemo Socijalističku partiju Srbije, ne bi li se možda dopali onim ljudima koji još uvek veruju i u socijalnu pravdu, i u socijalnu jednakost, i u jednake šanse za sve,
sve što se kosi sa tim nije tekovina ni Socijalističke partije Srbije, niti ove vladajuće koalicije. Nasledili smo tu široku demokratiju u kojoj je pravo jačeg da upravlja onima koji nisu dovoljno jaki. To jeste promenjiva kategorija. Jačina je promenjiva kategorija. Ali jačina u snazi poverenja građana Republike Srbije, ne tona u Skupštini Republike Srbije, ne broja amandmana, ne broja diskusija, ne broja uvreda, integriteta, programa, pa ako hoćete i obećanje iza kojih stojite, a ne relativnih praznih priča od kojih se odmah kad postignemo ono što smo hteli odreknemo upravo na štetu građanki i građana Republike Srbije. Hvala. Hvala. Samo da vas pitam, pošto ste mi rekli da ne želite da koristite pravo na repliku, ovo je bilo vreme ovlašćenog predstavnika ili grupe? Ovlašćenog predstavnika. Vi možete u vašem vremenu, imate još vremena grupe isto. A, gospodine Arežina, vi ste hteli isto od vremena grupe? Ajde, onda prvo vi. Pošto sam se javio, sam se pre. Dobit ćete. Ja sada neću kolegu da prozivam, ali sve vreme dok je govorio, gledaju mene. Veliki deo onoga što sam ih hteo da kažem kad sam se prijavio, rekla je moja drugarica, potpredsednica Narodne skupštine i šef poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije u ovom parlamentu, Snežana Paunović. Ali treba se posetiti da nešto. Dakle, ne možemo mi kada, da bi bili in, presvučemo samo dresove. Pa kad je in u Evropi zeleno-crveno, mi smo zeleno-levičari, zeleno-levi, zeleno-ovako, zeleno-onako. Mi smo i kad je dobro i kad je loše. Uvek socijalisti. Mi smo i kad nas je ovde bilo 190, skoro 200 poslanika kao socijalista, i kad nas je posle bilo 30, 20 i tako dalje, uvek ostali socijalisti. A jedino što smo, što nismo nikad menjali, i to nas je dosta puta koštalo i zloupotrebljano, nikad nismo bili izdajnici i nikad nismo bili protiv države Srbije. A drugo, šta se gradilo, šta su to socijalisti od tog putića gradili? Pa mi baštinimo i ono koje je gradio autoput Beograd-Niš. Pa ta petlja ide od Požarevca. Baštinimo toga, kao što toga se ne stidimo i time se ponosimo. I to vam je isto. Znate, čestiti ljudi poštuju svoju porodicu, pa znaju tamo do Čukun dede i jače, do, kako zovemo mi sveta imena naših prednaka. I u tom liniji mi imamo dosta njih koji nekada ne budu baš onaki za pohvaliti se. Pa to je u jednom političkom, ideološkom i partijskom razvoju. Ali je suština da ostanete po svojim prezimenom. Socijalistička partija je ostala po svojim imenom i prezimenom na braniku Srbije i u vremenu, i što bi rekli naši iz Pazara, vaktu, kako zapoveda. Uvek dosledni i uvek, i uvek dostojanstveni i nikada sa dobacivanjem ili napadom na nekoga. Nego jednom ozbiljnom, smislenom diskusijom i replikom na kraju i razgovorom. I nikad se nismo posveđali i uvek smo se lepo javili u ovim hodnicima. To treba da znaju građani. To je svaki socijalista iz ove socijalističke grupe, iz poslaničke grupe i ove i one prethodne svih poslaničkih grupa. Nemojmo kad nama padne na pamet da bi bili in, mi smo sad ovo, pa ćemo, ja ću sad da promenim sako, pa sam sad nešto moderniji, jel tako? Ne. Ostanimo dosledni, prilagođeni sa vremenom koja su. Ovo vreme u kome danas živimo i ono što, ovo vreme u kome danas živimo, i ono što je nad ovom zemljom i nad celim svetom, sa svim ovim što se dešava danas, zahteva od nas jednu veliku ozbiljnost, zahteva od nas jednu veliku odgovornost i zahteva od nas jednu veliku brigu za razvoj naše zemlje i svakog njenog građanina i građanke. Da ste mi živi i zdravi, gospodine. Neću. Sure.
sam ime poslaničke grupe, imate 2 minuta i da znate svi poslednji krug. Evo, ja moram da pohvalim jednom, da pohvalim gospodina Orlića koji je nije izbegao da mi da repliku, iako je to mnogo puta do sada uradio. Dakle, došli smo u situaciju gde se pohvaljujemo za poštovanje poslovnika. E, dotle ste doveli ovu Narodnu skupštinu. Ali, da ne kvarim moju pohvalu. Da ne hvalim moju pohvalu, evo, neka bude tako iskrena, sve u redu. Znate kako, ja bih voleo, zaista, voleo bih umjesto tih reči u kojima mi govorimo sad ko je kakav, ko je menjao sako i slično. Ja menjam sa koje, doduše često su plavi, pa se možda ne vidi, ali ne menjam ono za što se zalažemo. Mi postojimo 8 godina. Sve možete o nama da saznate. Za iste se stvari zalažemo. Zalažemo se i za ekologiju, zalažemo se i za ravnopravnost, zalažemo se i za levičarske ideje. Ali ono što je problem jeste, vi ljudi činite vlast u ovoj državi toliko dugo, a posljedica te vlasti je ta radna nedelja o kojoj ništa ne govorite, gde ljudi rade najduže u Evropi. Posljedica te vlasti jeste da smo mi društvo sa najvećim ekonomskim razlikama u Evropi. Posljedica te vlasti jeste da ljudi rade u jako lošim uslovima. Ja bi onda očekivao, evo, 10 godina, 12 je prošlo ove vlade, da vi lepo, nekako ponukani tim levičarskim idealima, da vašim snažnim zalaganjem za socijalizam, za ravnopravnost ljudi, kažete ovo prosto više ne ide. Ne ide da mi dajemo vlast SNS-u koji privatizova sve, rasproda reke, rasproda prirodna dobra, uništi javna dobra, dovede radnike do prosjačkog štapa. Eto, tu prosvetu koju ste vodili, došli ste do toga da vam ljudi imaju platu manju od prosječne, a da imaju najveću školsku spremu. Pa ako je to nije rezultat da padne vlada u kojoj socijalisti daju većinu, ja ne znam onda šta je. Hvala vam. Inače, nije trebalo ništa da zahvaljujete meni, nego gospodinu Arežini koji je razgovetno izgovorio ime vaše poslaničke grupe. A kad smo kod poštovanja poslovnika, voleo bih da imam razloga da ja vama zahvalim na istom. Možda bude jednog dana. Zatvaramo krug. Hvala predsjedniče, ali prosto istina radi. Ja opet neću da vičem. Nije radna nedelja tekovina ove vladajuće većine. Radna nedelja je, moglo bi se reći, a neka mi na tome ne zamere građani Srbije, volja građana bila. Socijalizam je zamenjen 2000. godine, gospodo. E, tada smo došli u fazu kapitalizma, a kapitalizam diktira i ovo čemu vi govorite. To je bio naš izbor. Ja razumem vašu potrebu da Socijalistička partija Srbije kao manjinski partner Srpskoj naprednoj stranci u nekom trenutku kaže, evo, pada vlada, idemo na izbore. Ponekad razmišljam i da bi to mogli da uradim. Ali znate šta je tragedija, poštovani kolega? Ako odemo na te izbore, a možemo kad god, oni će biti isti. Imaćete istu vladajuću većinu. I tome ste, verujte mi na reč, doprineli i činjenjem u parlamentu Srbije. I svaki put, kad kao i sada, ustanete da meni replicirate, ili kolegi Radovanu Arežini, svejedno je, vi opet dodate po jedan glas. I to je ono što pokušavam da vam objasnim. Čestitam ja vama na postojanju od 8 godina. Uvek smo imali to vaspitanje da mlađe, pa čak i partije, da ne govorim, mlađu braću i sestre tretiramo zaštitnički, tako da i vas čak mogu i da doživim kao levičara ako mi pokažete nečim da imate takve ideje. Za sada sam shvatila da se borite protiv nasilja, ali da svejedno vičete kad meni replicirate i da spočitavate svakom drugom da nema ideju, braneći se postojanjem od 8 godina, ali ne idejom. Hvala. Na član 79. amandman u istovetnom tekstu podneli su Aleksandar Jerković, zajedno poslanici Narodne stranke i zajedno poslanici Dveri. Gospodine Puškić, vi ćete. Sigurno. Jeste pitali gospođu Kerković. Ako je saglasna gospođa Kerković, evo vi ćete. Gospodine Orliću, za razliku
od vas koji morate za sve da pitate Aleksandra Vučića, a ne mora nikoga, pa ni Boška Obradovića, ni Tamar Kerković. I morate da pitate gospođu Kerković. To sam video malo pre. Tako da zato sad proveravamo. Dobili ste adekvatan odgovor ovako. Za razliku gospodina Vesića koji u svojoj torbi drži puno romana i knjiga od Alana Forda do Kardelja i Mao Tse-tunga, negde imam utisak da on ima neku posebnu knjigu i za gospodina Miluna Todorovića ili neki papir. Jer onaj njegov famozni četvrti spat u Čačku niko nije mogao da legalizuje do zakoni do drugi do neki David Copperfield ili Goran Vesić. Konačno je došao taj iluzionista u Čačak i konačno možete neki roman njemu da od Davida Copperfielda da prdate pored tog rešenja da konačno može da onaj zazidani četvrti spat na, u Čačku u centru grada da može da konačno useli. Kad smo već kod Čačka, ovaj zakon predviđa vrlo diskutabilan način kako se tretira i odnosi prema eksproprijaciji. Jer poljoprivredno zemljište, ako se prevede u namenu građevinsko, neće se plaćati po onoj tržišnoj ceni građevinsko zemljište, nego će se plaćati kao poljoprivredno. Složit ćete se da je daleko njegova tržišna cena i vrednost od stvarne cene biti umanjena. Prilogu u tome govori činjenica kako ste se vi i neki vaši prethodni ministri ophodili prema Čačanima, odnosno meštanima u Mrčajevcima, u Balogi Ljubičkoj i u Pakovraći, gde se nekima za ar zemljišta samo davalo 100 evra, dok nekim funkcionerima iz gradske uprave, iz SNS-a i Čačka davano po, za ar do 1.500 evra. Dakle, ovim zakonom se i tekako ulazi i zadire pravo privatne svojine i da, da mnogi će biti oštećeni pored meštana iz Pakovraće, Ljubičke, Balogije, iz Mrčajevaca i dalje u... Na član 80. amandman u istovetnom tekstu podneli su Aleksandar Jerković, zajedno poslanici Narodne stranke i zajedno poslanici Dveri. Gospođa Kjerković kaže da sad ona govori, da znate gospodine Puškiću. Izvolite. Gospodine Orliću, sa vama je sve veće i veće zadovoljstvo sarađivati. Kako odmiče dan, vi ste zaista sve veći džentlmen. Hvala vam na tome. Ovaj amandman koji smo među ovih 30 koje smo uložili odnosi se na ukidanje člana koji kaže da Agencija za planiranje i urbanizam, nadam se da sam dobro sada rekla termin, treba da, da njoj lokalne samouprave dostave lokacije o brownfield investicijama, ma šta to značilo. I ja pozivam poslanike vladajuće koalicije da objasne o čemu se tu radi, obzirom da nisam čula da je neko još od njih nešto o ovom zakonu progovorio. Imali smo jednog ili jednu koleginicu koja je umesto o konverziji govorila o konverzaciji, ali okej, dešavaju se propusti. Tako da, znate, ja mislim da je jedini spas ove naše zemlje koje ste zaista poput stranog okupatora oduzeli i čistu vodu i čist vazduh od najlepšeg grada Srbije i juga Srbije, Niša, napravili jedno stratište, gde ja pozivam uvaženog gospodina Vesića da dođe, obzirom da ga očigledno od bruke gradonačelnica Sotirovski nije pozvala, da dođe i da vidi u kom je stanju putna infrastruktura, na šta liče putevi. Ja sam predložila se Kaldrma vrati, jer zaista je to profitabilnije, da vidi prugu kroz grad gde ginu ljudi, da vidi prugu gde je voz preseka autobus i tako dalje, ali mislim da je jedini, a takođe i da vidi ministar Vesić ovo na šta neće čitava dva dana da mi odgovori, a to su ove strašne zloupotrebe u otimanju javnog zemljišta i u neplaćanju konverzije i u uništavanju šume i u stvaranju novih poplava u Nišu. Dakle, pozivam ministra Vesića da sve to vidi na licu mesta, neka bude dragi gost gradske organizacije. Hvala vam. A takođe mislim da će samo Aleksandar Vučić moći da ima još posla. Naravno, ako vi odlučite da vi govorite. Na član 81. amandman su zajedno podneli poslanici Narodne stranke. I na član 82. isto poslanici Narodne stranke. Na član 82. amandman je podneo i poslanik Ninoslav Erić. Zahvaljujem. U članu 82 predloga zakona o izmeni dopune zakona o planiranju i izgradnji dodaje se novi stav 2 koji glasi:
ograničenju planskim dokumentima posebnog i urbanističkog planiranja, koje su u suprotnosti sa članom 33 stav 9 ovog zakona, neće se primjenjivati od dana stupanja na snagu ovog zakona. Dosadašnji stavovi 2, 3 i 4 postoji stavovi 3, 4 i 6. Mi smo danas čuli pozitivne kritike prema ministru Vesiću i od strane opozicije, zato što već 8 dana od jutra do mraka ministar odgovara na sve zahteve, sva pitanja i tu je sa nama. Ono što bih, neko je spomenuo pružne prelaze. Svi znate da smo dobili grant od Evropske unije i da se radi rekonstrukcija pruge Beograd-Niš. Ćuprija se nalazi na pola puta između Beograda i Niša i svi poslanici ne znaju da, na primer, ministar Vesić je pozvao onog trenutka kada je Srbija dobila grant od 2,8 milijardi eura. Ministar Vesić je pozvao sve predsednike opština da dođu na taj sastanak i da kažu da li imaju nešto da predlože, zato što se radi projektno-tehnička dokumentacija. Kada sam postao predsednik opštine Ćuprija, nastavit ću, pošto su spominjali ovde i poslanici Ćupriju, te 2013. godine Ćuprija je morala da odradi eksproprijaciju od 2010. do 2013. godine za rekonstrukciju pruge od Ćuprije do Gilja. Ja sam postao predsednik opštine juna meseca i prvi sastanak sam imao sa železnicama. Oni su mi tada rekli da će država Srbije da plati 1 milion eura penala zato što nije uradila eksproprijaciju. Tada sam, prvi moj zadatak je bio već jula meseca da odradim svu eksproprijaciju vezano za tu prugu, jer sam znao da će Srbija da plati 1 milion eura penala. To sam i uspeo. I zbog toga je Ćuprija imala stanicu, a po toj rekonstrukciji pruge, koliko su demokrate koji su vodile Ćupriju razmišljale, Ćuprija je ostala bez stanice. Svi znaju da pruga Beograd-Niš ima nekoliko glavnih stanica. Beograd, Velika Plana, Lapovo, Ćuprija, Stalać, Aleksinac, Niš. A vidite čuda, odjedan put nestade stanica u Ćupri. Niko nije razmišljao da kada se radi rekonstrukcija te pruge, da se uradi i stanica, nova železnička stanica. Ministar Vesić, kada smo imali sastanak, obavestio sam ministra o tome i naravno sada kada se radi celokupna rekonstrukcija od Beograda do Niša, ući će i izgradnja nove železničke stanice u Ćupri. I to je razlika između nas i vas. Vas nije bilo briga da li Ćuprija ima stanicu, iako je bila jedna od glavnih stanica, a nas briga. Tako da, ministre, zahvaljujem se na tome i nadam se da ćemo u daljem radu između opštine Ćuprija i ministarstva nastaviti tu saradnju. Zahvaljujem. Na član 83 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Narodne stranke. Na član 83 amandman je podneo narodni poslanik Đorđe Komlenski. Na član 83 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Lutovac, Rakić, Milivojević, Mitrović, Miladinović. Da li neko želi reći? Srđan Milivojević, izvolite. Poštovani građani Srbije, evo, ovim amandmanom mi tražimo da se briše postojeći član zakona, jer možda građani Srbije ne znate, ali ova hlapljiva i pohlepna vlast želi da vas kažnjava ako niste u stanju da sklonite klima uređaje. I pa ste, prvo vam daju po 100 evra ili po 10.000 dinara za treće dete, ali odmah nađu način da vam to uzmu. Jer ako ne sklonite klima uređaje, platit ćete kaznu. A ko to traži da sklonite klima uređaje? Kakva je to vlast? To rade isti oni ljudi koji su devastirali spomenike kulture. Pogledajte arheološko nalazište na šta liči ovde pored Skupštine Srbije.
Znači, na 20 metara od Skupštine Srbije uništavaju arheološko nalazište, prave garažu. Pogledajte na šta liči spomenik knezu Mihajlu u centru Beograda, išvaran grafitima. To su ljudi koji su svoj odnos prema kulturnom i arheološkom nasleđu i prema prirodi pokazali gurajući reke u cevi i sekući šume. I to besomučno. Nijedna vlast nije bila ovakav neprijatelj drveća i šuma kao Srpska napredna stranka. Znam, razumem, situacija je kritična, čim sečete drveće, može narod se odmetne u šumu, svašta da bude. A možda se koriste i motke od tog drveća, pa i to da bude, ne de Bože. Dakle, seci drveće, udri samo po drveću. Trebalo je Sandri Božić, mesto one sablje za harikiri, da poklonite sekiru, bre, motornu testeru. Svaki to da dobija od vas naprednjaka po jedan primjerak i izvolite redom drveće, krati, grane, seci drveće. Pogledajte, a što se ti buniš? Što se ti buniš? Pa, čekaj, što se ti sad buniš? Šta tebi sad smeta? A šta tebi sad smeta? Pa vidi, možda je to drveće truo, ali ni približno nije truo kao tvoja stranka i ove reči. Ni približno. Na član 84. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Narodne stranke. Da li neko želi reč? Ne. Na član 84. amandman je podneo narodni poslanik Đorđe Komlenski. Na član 85. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Narodne stranke. Na član 85. amandman je podneo narodni poslanik Tomislav Janković. Vlada i Odbor za prostorno planiranje. Možda vam, kolege, ne zvučim umorno, ali jesam i ne mogu da se nadvikujem zaista. Ajte da taj razgovor završite kad završimo zasedanje. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Reč dajem predlagaču. Izvolite, kolega Jankoviću. Hvala, poštovana predsedavajuća. Naravno da građani Srbije neće uzeti nikakve ni motke, ni kamenje, nego će uzeti olovke u ruke, izaći na izbore, podržati one ljude i one političke stranke koje nude program, koje nude rešenje i daju predloge za razvoj Republike Srbije. Ja verujem da će to biti Srpska napredna stranka na narednim izborima. A što se tiče zakona o planiranju izgradnji, čuli smo više puta da je on jedan od bitnih i važnih zakona za razvoj naše zemlje. Dao je pozitivan efekat na privredu, na rast broja zaposlenih. Oni koji danas pozivaju na nekakve motke i kamenje su propastili privredu. Mi smo do 2012. godine imali stopu nezaposlenosti od 25%. Danas je ona jednocifrena. Povećava se BDP. Imamo ubrzani lokalni ekonomski razvoj. Raste nivo stranih domaćih investicija. To su sve, da kažemo, posledice primjene zakona i ono što je jako bitno, povećana je pravna sigurnost ulaganja u Republiku Srbiju. Predložene izmene i dopune zakona ostvarit će nekoliko ciljeva, to je dalje unapređenje elektronskog sistema CEOP-a za izdavanje građevinskih dozvola, uvodi se e-prostor, uvodi se novi elementi zelene agende i jedan od elemenata je takođe povećanje elektromobilnosti. U predlogu zakona definiše se obaveza svim vlasnicima pumpi koje se nalaze na državnim putevima prvog A reda i ostalim javnim putevima da postave elektropunjače, to je definisano u članu 85. Moj predlog je da se izuzmu pumpe koje se nalaze u ostalim javnim putevima, da samo budu punjači na onim pumpama koje se nalaze na autoputevima i da postepeno uvodimo obavezu da i ostali vlasnici pumpe imaju ove punjače. To će dati benefite kako za one vlasnike automobila koji idu na elektropogon, tako i za same vlasnike pumpi. I mislim da je to jedan dobar predlog da postepeno uvodimo ovu obavezu, a ne da namećemo i ostalima ljudima koji su, kažemo, vlasnici pumpi na ostalim putevima nižeg reda. Ja želim da još jednom ministru i njegovom kabinetu čestitam na ovako iscrpnoj raspravi, na javnoj raspravi, na onom što je rekao na odboru, ovde u plenumu, da mu poželim puno uspeha u sprovođenju zakona za koga verujem da će dati puno benefite kako za državu, tako i za građane Republike Srbije, a i sam ministar je najavio da će i ovaj zakon u nekom narednom periodu istrpeti određene promene i da ćemo nekom budućem periodu doneti nov zakon koji će takođe biti na korist države i građana Republike Srbije. Zahvaljujem.
Na član 86. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Narodne stranke. Na član 87. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Narodne stranke. Na član 88. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici zajedno Narodne stranke i zajedno poslaničke grupe Dveri. Da li neko želi reč? Kolega Puškić, izvolite. Zahvaljujem, gospođo predsedavajuća. Da ilustrujem šta ste samo radili u prethodnom periodu. PKB ste prodali za 105 miliona evra, 17 hektara ste prodali, plaćali ste plaćano vam je od strane Al Dahre 4.700 evra po hektru. Mogli ste da izuzete tu zemlju kroz eksproprijaciju i da je ostavite da bude od Beograda do Zrenjanina. Međutim, vi to niste uradili. Kasnije ta Al Dahra je prodavala, verovali ili ne, građani Republike Srbije. Za 38.500 evra su prodavali AR zemljište. Takođe, zemljište IMT-a, desetine hektara u Beogradu, naročito u potezu u Novom Beogradu, to će biti sad ekskluzivna gradnja. Takođe, neće platiti dodatnu građevinsku nadoknadu, već se to praktično legalizovati i moći će lepo da grade. Dakle, ovde će doći do jednog izuzetnog ekstra profita. Sve se to dešava u godini. Građani Republike Srbije, kada dolazi na naplatu do kraja godine 1.300.000.000 evra, a sa druge strane, mi se pre neki dan zadužujemo, odnosno vas, građani Republike Srbije, ova većina ovde, u liku i delu Srpske napredne stranke zadužuje za 1.600.000.000 evra. Dakle, to je ta priča o Davidu Copperfieldu, to je ta priča o iluzionistima, to je ta priča o zaduženju. Srbija je bukvalno postala monopolna šapa jednog Black Rocka i mi smo praktično postali jedna ozbiljna kolonija. Dakle, nad nama mi smo izgubili taj suverenitet i evo sad dolazimo do završne faze. Završna faza koja se zove zakon o zakonjenju, zakon o planiranju, zakon o izgradnji. Ne, to je vaš zakon, zakon kako da se vi ugradite u taj zakon, odnosno da imate kombinacije i šeme. Po amandmanu Nikola Dragićević, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajuća. S obzirom da se ova sednica bliži kraju, iskoristit ću priliku da još jedan put ponovim stavove Srpske stranke Zavetnici. Iako su moje kolege u danima koji su iza nas na jedan argumentovan i odgovoran način dali niz kvalitetnih argumenata zbog čega ne treba podržati ovaj zakon o planiranju i izgradnji, želim još jedan put da ponovim da Srpska stranka Zavetnici u danu za glasanje neće glasati za predložene izmene i dopune ovog zakona. Pre svega smatram da on nije prošao prva dva osnovna uslova, a to je da nije u skladu sa Ustavom Republike Srbije i da nije u skladu sa interesima građana Republike Srbije, barem ne većinskim. Takođe, u danu za glasanje nećemo podržati ni predložene izmene i dopune zakona o energetici, iako u obrazloženju tog zakona postoje određeni argumenti, smatram da su predložene izmene mogle da budu sprovedene u okviru već postojećih institucija i organa. I na kraju želim da se ukratko osvrnem i na dva predloga zakona o kojima, nažalost, neće biti više prilike da tokom ove sednice razgovaramo, a tiču se zakona o strancima i zakona o zapošljavanju stranaca. Predloženim zakonima predviđena je izvesna liberalizacija, predviđene su izvesne olakšice u sticanju i pribavljanju određene dokumentacije, kao i skraćenje rokova za pribavljanje istih. Predlagač ovog zakona je u obrazloženju predvideo, odnosno pokušao da nam objasni da će tim izmenama i dopunama zakona. Da li mogu da vas zamolim, kolege, molim vas, kolege, molim vas, dva minuta sam, oprostite. Predvideo je, odnosno pokušao je da nam objasni da će izmenama i dopunama ovog zakona biti pokrenut novi talas stranih investicija, kao i da će se na ovaj način uskladiti domaće zakonodavstvo sa zakonodavstvom Europske unije. Primera radi, države članice Europske unije
sa teritorije Balkana, Hrvatska i Slovenija, nemaju ovako liberalan zakon i zadržavaju oštrije uslove prilikom dodeljivanja boravka i zapošljavanja stranih državljana. Znači, moguće je to raditi i bez ovakvih izmena i dopuna. Na kraju, jedan kolega, glasnogovornik vladajuće koalicije, pokušao je da nam objasni da će ovim zakonima biti olakšana mogućnost stranim investitorima koji posluju na teritoriji Republike Srbije da brže i lakše zaposle visoko kvalifikovanu radnu snagu sa teritorija njihovih matičnih država. Ovo je, po mom mišljenju, pogrešno na više načina. Pre svega, verujem da će ovim zakonima biti privučena nisko kvalifikovana radna snaga sa čim građani Republike Srbije mogu da se upoznaju i mogu da svedoče svakodnevno, pogotovo građani grada Beograda. S druge strane, ako imamo problem sa visoko kvalifikovanom radnom snagom, onda to treba da bude tema neke druge rasprave, možda rasprave iz sfere prosvete ili nekog zakona o visokom obrazovanju. A sa druge strane, ja ne znam šta više treba da nam se desi kao državi i društvu da bi se prekinuo taj pogrešan koncept dovođenja stranih investitora po svaku cenu. Koliko još radnika u Republici Srbiji treba da dobije otkaz mailom ili SMS-om da bi shvatili da ovo više ne ide? Da prekinemo sa tom politikom davanja srpske zemlje bud zašto, davanja i izdvajanja ogromnih subvencija da bi onda srpski radnici radili u veoma teškim uslovima za jako mali novac. I da li je nekome u ovom sali neprijatno kada kažemo podatak da je 92% subvencija koje država izdvaja otišlo u ruke stranih investitora? Da smo taj novac uložili u domaću privredu, da smo taj novac ponudili predstavnicima srpske dijaspore koji sa stečenim znanjem, iskustvom i novcem žele da se vrate i ulažu u Republiku Srbiju, smatram da bi živjeli u jednom boljem i zdravijem okruženju. Zahvaljujem. Na član 88 amandman je podneo narodni poslanik Ninoslav Erić. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavno pitanje i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Reč ima predlagač, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajuća. Za razliku od kolega, pričaću o članu 88 predloga zakona o izmenama zakona o planiranju i izgradnji, gde se dodaju stavovi 7 i 8 koji glase: do obezbeđenja tehničkih uslova za podnošenje elektronskim putem kroz informacioni sistem kroz koji se sprovodi objedinjena procedura, pod 1. Zahtev za umanjenje obračunatog doprinosa za uređivanje građevinskog zemljišta po osnovu izdatog sertifikata zelene gradnje iz člana 97 stava 9 zakona podnosi se direktno organu nadležnom za izdavanje građevinske dozvole, odnosno službi koje su povereni poslovi obračuna i naplate tih doprinosa. Pod 2. Zahtev za preuzimanje nadležnosti za izdavanje akata iz člana 134 stava 7 zakona podnosi se direktno ministarstvu nadležnom za sprovođenje građevinarstva preko pisarnice Uprave za zajedničke poslove republičkih organa. Ja sam već pričao o ovoj izmeni zakona i amandmanu, i amandman se predlaže u cilju omogućavanja primene bez odlaganja novo predlaženih rešenja kojima se propisuje pravo investitora kojim je izdat sertifikat zelene gradnje, a traži umanjenje obračunatog doprinosa za uređenje građevinskog zemljišta od 10% i omogućava resornom ministarstvu da u svakoj fazi postupka objedinjene procedure na zahtev investitora izgradnje objekta površine preko 20.000 metara kvadratnih preuzme od nadležnog organa lokalne samouprave predmet u kome se ne postupa u zakonski propisanim rokovima. Zahvaljujem. Na član 89. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Narodne stranke. Na član 90. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Narodne stranke.
Na član 90. amandman je podneo narodni poslanik Ninoslav Erić. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavno pitanje i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Reč ima predlagač, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajuća. Član 90 predloga zakona izmenama zakona o planiranju i izgradnji menja se i glasi: objekti iz člana 2 stav 1 tačka 4, 16, 17, 35, 37, 49, 53 i 72 zakona o planiranju i izgradnji mogu se graditi na poljoprivrednom i građevinskom zemljištu koje se nalazi u području za koje je pokrenut komasacioni postupak u skladu sa odredbama zakona kojim se uređuje poljoprivredno zemljište, a njihova izgradnja predviđena važećim planskim dokumentom. Ovim amandmanom se izbegavaju nedoumice u vezi predloga zakona, jer nisu obuhvaćene vetroelektrane, čime se stavljaju u neravnopravan položaj u odnosu na solarne elektrane, solarne parkove i elektrane na biomasu. Usvajanjem ovog amandmana će se unaprediti uslovi za investiranje u obnovljive izvore energije, tako što će na poljoprivrednom zemljištu koje je faktički razmenjeno u komasacionom postupku, ali na kome na kraju nije došlo do finaliziranja promene vlasništva u katastru. Na kraju, zahvalio bih ministru Vesiću zato što je podržao amandmane ispred ekonomskog kokusa koje sam ja kao predsednik ekonomskog kokusa predložio. Takođe bi se zahvalio ministru zato što u ime Ćupričana, zato što ipak ta železnička stanica u Ćupriji ostaće i biće na brzoj pruzi između Ćuprije i Niša i Ćuprije i Beograda u sredini. Takođe bi se zahvalio zato što radimo još jedan projekat, a to je projekat na Velikoj Moravi gde će da se izgradi novi most, jer je stari most usko grlo i najbitnija stvar u okviru Čiste Srbije, tu ću pričati, biće vam veoma zahvalni, već sam pričao sa vama vezano za to, a to je kanalizaciona mreža u Terekovom i Minelovom naselju i obećali ste, pošto smo završili projektno-tehničku dokumentaciju i građevinska dozvola ističe do kraja godine, da ćete obezbediti sredstva gde će vam građani Ćuprije biti veoma zahvalni i ja. Zahvaljujem. Na član 91. amandman su podneli narodni poslanici Narodne stranke. Na član 92. amandman su podneli poslanici Narodne stranke. Na član 92. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Pastor Kovač, Ujhelji, Ekres i Ujvari. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Hvala lijepo, poštovani predsjedniče Narodne skupštine, poštovane koleginice i kolege narodni poslanici, uvaženi ministri sa saradnicima. Poslanička grupa Savez vojvođanskih Mađara amandman je podnela na član 92 predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o planiranju i izgradnji. Cilj podnošenja amandmana je ostvarivanje pune primene prava pripadnika nacionalnih manjina na očuvanje posebnosti garantovane članom 79 Ustava, što se osim Ustavom garantuje i zakonskim propisima, od kojih su najznačajniji Zakon o zaštiti prava i sloboda nacionalnih manjina i Zakon o nacionalnim savetima nacionalnih manjina. Budući da predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o planiranju i izgradnji reguliše materiju očuvanja i upravljanja nepokretnim kulturnim dobrima uz primenu propisa o zaštiti životne sredine, neophodno je osigurati i primenu propisa koji garantuju zaštitu kolektivnih prava i sloboda pripadnika nacionalne manjine. Zakon o nacionalnim savetima nacionalnih manjina
između ostalog, utvrđuje koja su pokretna i nepokretna kulturna dobra od posebnog značaja za nacionalnu manjinu, a predlaže i preduzimanje mera zaštite, sanacije i rekonstrukcije istih. Amandman se predlaže da bi se obezbedilo ostvarivanje ustavne garancije iz člana 20 stav 2, koja propisuje da se dostignuti nivo ljudskih i manjinskih prava ne može smanjivati. A suština je upravo ta da ako ne bismo podneli amandman, prava nacionalnih manjina bi mogla biti umanjena, prvenstveno zbog toga što bi ovlašćenja nacionalnih saveta nacionalnih manjina bila povređena u pogledu zaštite graditeljskog nasleđa i nepokretnih kulturnih dobara. Resornom ministru gospodinu Vesiću i Vladi Republike Srbije se zahvaljujemo što je naš amandman prihvaćen. Zahvaljujem. Hvala vam. Po amandmanu Nataša Tasić-Knežević. Poštovani predsedniče, poštovani narodni poslanici, članovi vlade i građani Srbije, želela bih da govorim vezano za amandman koji je prihvaćen i predložen, a tiče se kulturnih dobara nacionalnih manjina, i to iz nekoliko razloga. Svaki zakon koji je vezan za zaštitu i očuvanje nacionalnih manjina, to jest pokretnih i nepokretnih kulturnih dobara, je pomak za sve građane i građanke Republike Srbije. Vezano za nacionalnu manjinu koju ja pripadam, jedan od načina da se pomerimo u napred je da se kroz kulturu smanji netrpeljivost prema svima nama, da se uključimo ravnomerno i ravnopravno, tako da želimo u saradnji sa Vladom Republike Srbije, Romskim nacionalnim savetom i civilnim sektorom da napravimo svojevrsni katalog pokretnih i nepokretnih dobara koji su plod postojanja romske nacionalne manjine, da bi ovim zakonom jasno rekli sve nacionalne manjine imaju ista prava. Kao dokaz koliko je dobro za većinu kada se vodi računa o kulturnim dobrima i kulturnom nasleđu nacionalnih manjina, daću vam primjer dva nedavno dobro rešena problema. Jedan je oko imovine za izdavaštvo rumunske nacionalne manjine koji je rešio ministar Selaković kao ministar spoljnih poslova tada, i sada je na Vladi Republike Srbije u martu mesecu 2023. godine mesto spomenika tetkice Bibije i spomen obeležja Roma u ulici gospodara Vučića ušlo u prostorno kulturnu celinu Beograda, a sam Beograd je na taj način dobio 446. kulturno nepokretno dobro. Ona je sadržana od stare kapeli i kapelici, spomen obeležja stradalim Romima tokom Balkanskih ratova i Prvog svetskog rata, kao i spomen ploča stradalim Romima tokom Drugog svetskog rata. Tetkica Bibija je jedan od najznačajnijih romskih praznika i njeno obeležavanje je započeto na prostoru Beogradske čubure 1888. godine. Sami Romi, učesnici oslobodilačkih ratova, su svojim novcem kupili taj plac i još tada podigli ovo spomen obeležje. Ja moram da se zahvalim ministru Vesiću koji je u to vreme bio zamenik gradonačelnika, koji je shvatio izuzetnu važnost ovog kulturnog dobra i pomogao je da se na mestu koje su investitori tada zakupili zaustavi građenje, rušenje, to jest to kulturnog dobra, i da se on uključi u kulturno dobro grada Beograda. Kao narodna poslanica uradit ću sve što mogu da podržim ovaj zakon, jer se rečenica koju se često čuje među ljudima, šta hoće sve te nacionalne manjine kojima pripadaju Romi, te da imamo više privilegija, da će ona nestati, a svima koji govore tako želim da kažem, uzmite sve te privilegije, ali onda prihvatite i sve uslove života koje imaju Romi. Romi su oduvek bili na strani Srbije i zajedno su stradali tokom svih ratova koji su vođeni na našem tlu, pa su samim tim bili izbeglici tokom 90-ih i sa Kosova i sa Metohije. Pa bih vas zamolila da imate u vidu i legalizaciju neformalnih naselja i mogućnost priključka na električnu energiju. Takođe bih želela da čestitam novoizabrane ministarke prosvete mandat i
zato što je to izuzetno bitno za dalje napredovanje i za obrazovanje i nadam se da će imati u vidu i stipendiranje studenata romske nacionalnosti, ali i svih socijalno ugroženih kategorija od prve godine studija, jer je ona prekretnica ka daljem obrazovanju i napretku svih nas. Hvala vam puno i želim da prihvatim ovaj zakon, jer je on amandman, zato što je on jako bitan za sve nacionalne manjine u Republici Srbiji i prepoznat je i od strane Vlade Republike Srbije, civilnog sektora, ali i građanstva. Hvala. Na član 93. amandman u istovetnom tekstu podneli su zajedno poslanici Narodne stranke i zajedno poslanici Dveri. Zahvaljujem. Poštovani građani Srbije, evo smo na kraju ovog iscrpljujućeg dana, kada smo saslušali više od 250 amandmana na 93 člana ovog zakona o izmeni zakona o planiranju i izgradnji, za koji smo više puta mi iz poslaničke grupe Srpski pokret Dveri i Patriotski blok ponovili da je antiustavan, da je anticivilizacijski, da je antipravni, jer se njime ukidaju osnovne pravne civilizacijske tekovine, kao što je svetinja prava privatne svojine, kao što je ukinut javni interes, ukinuto pravo na žalbu i načelo dvostepenosti, a takođe ovim predlogom zakona koji je predložila vlada i ministar Vesić, nije rečeno koliko je to zemljišta i koje je to zemljište koje će biti poklonjeno onima koji su u pljačkaškim privatizacijama došli do preduzeća koje su trebali da obnove, a sada od toga žele da stvore privatnu svojinu. Dakle, pretvaranje prava korišćenja u privatnu svojinu je jedna velika pljačka za koju građani Srbije tek treba da shvate o čemu se radi. Nišlije imaju svoju muku, to je kod njih napravila kompanija Karić, koja je kroz firmu Tesla Park imovinu oduzetu od Nišlija promenom generalnog urbanističkog plana, sada već prodaju gotove stanove, iako ni plan detaljne regulacije, kamoli građevinska dozvola nije urađena, što sve govori o toliko velikoj korupciji, da je čak i ministra Vesića bilo danas sramota da mi na to odgovara i posramljen je lopovlucima niške vlasti i gradonačelnice Sotirovski. Pitam građane Srbije, šta bi rekli kada bi im vlada umesto ovoga ponudila da od ovog zemljišta, umesto da ga poklone, to je bilo kompletno vreme za podnosioca amandmana, poklone građanima od 5 do 10 hiljada evra. Hvala. Na član 94. amandman su zajedno podneli poslanici Narodne stranke. Pošto smo završili pretres o svim amandmanima, zaključujem pretres predloga zakona u pojedinostima. Pošto smo obavili pretres predloga zakona u načelu i u pojedinostima, Narodna skupština će u danu za glasanje odlučivati o predlogu zakona u načelu, u pojedinostima i u celini. Prelazimo na 9. tačku dnevnog reda. Primili ste amandmane koje su na predlog zakona podneli narodni poslanici Tepić Stefanović Grujić, Veselinović Obradović, Oreg Veselinović Milošević, Lukić Grbović, Ristić Čekić, Albahari Pašić, Đorđić Lipovac Stanasković, Jovanović Stanković, Novaković i Gavrilović. Primili ste izveštaj Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo, Odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije, kao i mišljenje vlade o podnetim amandmanima. Pošto je Narodna skupština obavila načelni pretres, saglasno članu 157. stav 3. Poslovnika, otvaram pretres predloga zakona u pojedinostima. Na član 1. amandman su podneli zajedno narodni poslanici poslaničke grupe Pravac Evropa. Jelena Milošević. Bravo, predsedniče, izgovorili ste ime poslaničkog kluba Pravac Evropa onako kako treba. Ja sam govorila o zakonu o železnicama malo pre, jer sam mislila da neće biti vremena budući da je bilo mnogo amandmana, ali ministre, moram da vas obavestim, u toku današnjeg dana dok smo mi zasedali, meni je na mail stigla dokumentacija iz Vlasotinca. Obratili su se građani Vlasotinca koji su 28.10. uputili inicijativu za promenu plana generalne regulacije i peticiju. Naime, oni tamo imaju problem sa firmom za asfaltnu i betonsku bazu AB Kop,
koja je u naseljenom mestu. I sad vi to verovatno znate, ako ne znate, nisam znala ni ja, kada firma pali taj asfalt i ostalo, ljudi prosto ne mogu da dišu. Oni su obratili odeljenju za urbanizam u Vlasotincu, koje je 20 i sad ćemo da vidimo, 27.6.2022. godine pokrenulo inicijativu za promenu plana generalne regulacije. Nakon toga, pošto taj objekat nelegalizovan, odnosno bez ikakvih dozvola, oni donose rešenje o rušenju i to rešenje je doneto 19.8.2022. godine. Od tada do danas nije se desilo apsolutno ništa, izuzev toga da će, citiram, nakon ovih izmena ta firma, koja je inače mobilna, biti legalizovana i da se zapravo oni neće iseliti iz tog sela. Vi znate da sa odeljenjem za urbanizam u Vlasotincu postoje veliki problemi. Tamo je načelnik izvesni Marinko. Sećate se da je sa mini hidroelektranom u Dadincu bilo mnogo nepravilnosti. Čak i ministarstvo poništilo to rešenje, pa vas molim da se i ministarstvo uključi u rešavanje ovog problema, budući da se radi o zdravlju ljudi, a i da postoji rešenje o rušenju objekta. Zahvaljujem. Na član 1. amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Lipovac, Stanasković, Jovanović, Stanković, Novaković. Zahvaljujem predsedavajući. Jako mi je žao što je ovaj zakon o železnici prošao onako, kako bih rekla, u senci prethodnog zakona. Nismo o njemu mnogo razgovarali, nismo uopšte imali neku konverzaciju uopšte vezano za ovaj zakon. On je i na odboru prošao tako kako je prošao, bez toga da smo ušli u neku polemiku iz razloga što su sve tačke bile objedinjene na odboru i zato što je neka tačka izveštaj ministarstva bio mnogo interesantniji nego da se priča o ovom zakonu. Jako mi je žao zbog toga zato što ovaj zakon i nije tako loš, za razliku od onog prethodnog za koji smatramo da nije ustavan, da je protiv zakonici, sve što smo pričali, evo neću ponavljati, ali za ovaj zakon zaista se vidi da je ministarstvo imalo neku dobru nameru da ga poboljša, međutim Narodna stranka smatra da je to moglo i malo bolje. Predložili smo 10 amandmana, nijedan nije usvojen, tako je sa opozicionim amandmanima i to je zapravo u redu. Evo ovaj prvi amandman koji smo podneli, on kaže da on je zapravo amandman gde treba da se briše ova tačka 1, ali smatramo da treba da se briše ne na način da se obriše kompletna tačka 1, nego da ono što je predloženo treba da obrišemo, odnosno ono što je ovom tačkom obrisano iz prethodnog, da treba zapravo da se vrati. Smatramo da je jako loše kada se termini u železnici menjaju, jer znate, studenti na saobraćajnom fakultetu železnički smer, oni uče te termine. I onda ako te termine menjamo ovako u zakonu, onda kod njih nastaje malo konfuzija, pa možda su neki učili šta to znači po jednom zakonu, sada radimo drugi, a to su vrlo slične stvari. Ali ono što je meni posebno zasmetalo u ovoj tačci 1, što kaže zona preglednosti, znači zona potrebne preglednosti je trodimenzionalni prostor preglednosti. Znači, nepoznatu reč objašnjavamo nepoznatom rečju, što nije dobro, a drugo, vrlo interesantno, trodimenzionalni prostor. Vidite, prostor ne može da bude dvodimenzionalan, jer onda pričamo o ravni. Znači, prostor, kad pričamo o prostor, može jedino da bude trodimenzionalan. Hvala. Reč ima ministar Vesić. Oba zakona, zakon o železnici i zakon o interoperabilnosti železničkog sistema, su samo usaglašavanje sa direktivama Evropske unije i ništa više. Znači, potpuno su prihvaćene sve direktive, sa ova dva zakona mi potpuno usaglašavamo svu našu zakonodavstvo sa Evropskom unijom, zato što postajemo deo Evropske transportne mreže i to je sve što se nalazi u ovim zakonima. Oba zakona su deo naše agende pristupanja Evropske unije, imali smo obavezu da ih usvojimo u drugom kvartalu, do kraja godine će biti predložen i zakon o bezbednosti železničkog saobraćaja, koji takođe spada u taj paket, tako da mi je žao ako ne razumete neki termin, ali morate da prihvatite da pošto smo odlučili da postanemo članica Evropske unije, onda smo obavezni da prenesemo direktive Evropske unije onako kako pišu. Tako da je to tako i zato vas molim, razumem vašu želju da predložite neke amandmane, ali ono što želim da vam kažem, ovo je usaglašavanje sa svim direktivama Evropske unije kad je u pitanju železnički saobraćaj. Mi se sada povezujemo sa Mađarskom do 2025. godine, izaći ćemo i na
preko Šida, povezaćemo se znači sa, i sa Hrvatskom, Slovenijom, Italijom Italijom i Austrijom. Prema tome, imamo obavezu da kao neko ko pristupa Evropskoj uniji uskladimo naše zakone i to je sve što su promene ovih zakona, ništa više. Na član 3. amandman je podneo Miodrag Gavrilović. Dragi kolege, dragi građani, u članu 3. ovog zakona o izmenama i dopunama menja se član 5. koji glasi, pa je navedeno da železničke pruge na mreži se kategorišu na sledeći način. Magistralne pruge, od značaja za međunarodni nacionalni saobraćaj, regionalne pruge, od značaja za regionalni i lokalni saobraćaj, lokalne pruge, od značaja za lokalni saobraćaj, manipulativne pruge, od značaja za privredne subjekte i pod tačkom 5. pruge turističko-muzejske železnice. Ono što sam ja hteo da promenim, a da je ceo dan pričam o srpskom jeziku, ovim amandmanom predlažem da se tačka 5. menja i da glasi turističko-muzejske pruge, crtica, od značaja za turizam i muzejsku železnicu. I to je potpuno u skladu sa načinom nabrajanja svih ovih vrsta i kategorija pruga koje se predlažu ovim članom i odnosno izmenom ovih zakona. Ono što mogu da kažem, pored ovog dana koji je bio dosta uzbudljiv, vidim da je gospodin Vesić nama podelio neke knjige i često vadi Alan Ford, to sam čitao kao mali ne u 50 i nešto godina, ali znate šta, nađoh nešto zanimljivo danas, zapisnik sa izborne skupštine Demokratske stranke 94. i izveštaj komisije o neregularnosti prilikom brojanja glasova. I vam poznato to, gospodine Vesiću, da je utvrđeno da ste imali malo problema sa tim kako ste brojali glasove. Nemoguće. Kod vas u stranci samo neki problemi. Na član 3. amandman su zajedno podneli poslanici iz grupe Pravac Evropa. Bravo, predsedniče, napredujete sa poslaničkom grupom sa nazivom i ne grešite više. Ministre, gde ste u Evropi videli da voz od Kraljeva do Kragujevca razdaljina 55 km prelazi za sat i 56 minuta? A pre nego što se spojimo sa Slovenijom, Mađarskom i nadalje, ako možemo da spojimo Niš i Leskovac koji su bili spojeni, nisu više, pa da spojimo Niš i Dimitrovgrad, pa tako dalje, pa onda možemo dalje. I mnogo je lepo to što vi nama sad pričate ovde, idemo mi u Evropu, brzinom kojom idu i naši vozovi, usklađujemo zakone sa Evropskom unijom. Gde ste u Evropskoj uniji videli da pruga presjeca centar grada, a da rampe nisu spuštene? Znači, pre nego što jurnemo ka toj Evropi, ajmo da obezbedimo da prvo budemo bezbedni, da nam pruge budu bezbedne, jer mi nemamo loše zakone. Zakoni ove države su dobri. Mi imamo problem s tim što se zakoni ne primenjuju i što mi šminkamo Frankenštajna tako da bismo dobili pohvalu da smo nešto uradili kako bismo se uskladili, a u realnosti imamo potpuno drugačiju situaciju i sliku koju sam pokazala danas, a to je da autobus pun putnika se uključuje u saobraćaj u trenutku kad voz prolazi i rampa je podignuta. Zahvaljujem. Reč ima ministar Vesić. Ukoliko vas se već poslanička grupa zove, kako beše, Pravac Evropa, onda bi trebalo da poštujete sve naše obaveze za pristupanje Evropske unije, a to je da uskladimo i ove zakone. A inače da vas pitam, gde ste u Evropi videli da neko dođe i blokira prugu iz čista mira? Za takve stvari su u Evropi istog časa se sklanja sa pruge. Prema tome, ako želite Evropu, onda ćete poštovati sva evropska pravila. Kao što sam vam rekao, Evropa nije ono što vi mislite, već set pravila koje treba da se prihvate, a to je i ovo. Ne, ali čuli smo sad, ipak nije Pravac Evropa, nego prvo pruga, pa onda možda Evropa. Na član 4. amandman su zajedno podneli poslanici Lipovac, Stanasković, Jovanović, Stanković i Novaković. Zahvaljujem. Gospodine ministre, razumem ja da je ovaj zakon ide u pravcu Evrope i to je sasvim jasno, ali vidite,
Sasvim sam sigurna, pošto smo imali već jedan put polemiku o tome kako se prevode sporazumi sa engleskog na srpski jezik, ja sam poprilično sigurna da je i ovde nastao taj problem prevođenja, jer opet ću vam ponoviti ovaj trodimenzionalni prostor, znači ja prosto sam sigurna da na engleskom jeziku to nije bio trodimenzionalni prostor, jer prostor ne može da bude dvodimenzionalan ni jednodimenzionalan, može da bude samo i jedino trodimenzionalan. Tako da se tu postavlja to pitanje. Kada već pričamo o ovome što ste zapravo počeli, a poslanici nemaju sada pravo replike, ali evo ja ću iskoristiti. Pa negde bih ja vas i podržala da kada se blokira neki put da treba da se plati neka šteta, ali onda moram i vas da pitam, a šta je sa štetom koja je učinjena svim građanima Srbije onda kada je iscurila cisterna, kada je se prevrnula i kada je se iscurila, kada nije mogla da se skloni sa puta jedno, čini mi se 4 dana, ispravite me, bili ste tamo pa ste videli, ko će da plati tu štetu građanima Srbije? Ko će da plati štetu što ta pruga nije mogla da bude u funkciji narednih nedelju dana? Ko plaća tu štetu? Ko plaća i te firme koje su došle da sklone taj vagon koji je se okrenuo i gde je nastalo? Znate već o čemu pričam? Pričam o cisterni koja se prevrnula blizu Pirota. Tako da ako želite da nametnete nekome da mora da plaća nešto ako blokira put, a inače putevi i železničke pruge se blokiraju u Evropi, samo da znate, ta ESA Evropa koju spominjete, evo recimo Francuska, možda ste gledali, možda niste, ne znam, ali ako već tražite da se neka odšteta, da postoji neka odšteta, da počnete, molim vas prvo od sebe, da bi mogli uopšte da pričamo dalje, da li to ima ili nema nekog daljeg osnova. Hvala. Reč ima ministar Vesić. Mnogo mi je drago da se zalažete za francuska rešenja. Ne bih vam poželeo da primenimo francuska rešenja u odblokiranju puteva i pruga. Član 9. Amandman su zajedno podneli poslanici Lipovac, Stanasković, Jovanović, Stanković i Novaković. Dobro, evo ministre, možemo mi dalje da pričamo o toj Evropi. Recimo, u okviru ovog amandmana sledećeg, znači na član 4 o kome se javljam, vi ovde iz našeg zakona brišete nešto i kažete da to želi Evropa. Vi brišete nešto što kaže da je upravljač infrastrukture je pri obavljanju delatnosti dužan da se stara o zaštiti životne sredine i energetskoj efikasnosti u skladu sa zakonom i drugim propisima. Neverovatno je, vi ovo brišete i kažete to tako želi Evropa. Mnogo od toga, od ovoga bi mogla da kaže moja koleginica Parlićka vezano za energetsku efikasnost, a posebno zaštiti životne sredine, da li tamo ima kopanja, da li je Rio Tinto došao. To su sve, da kažem, njene teme, ne bih želela da ulazim u to, ali neverovatno je da tako opravljavate nešto što po našem zakonu, zakonu Republike Srbije, je stajalo tako, a vi to sada brišete ovim novim zakonom. Hvala. Na član 24. amandman su zajedno podneli Lipovac, Stanasković, Jovanović, Stanković, Novaković. Sledeći član zakona koji smo dali amandman odnosi se na to da se uključuje u kamere na auto, uključuju se kamere na železnici i to zapravo je, i nije tako loše, dobro je. Treba da imamo kamere. Gospodin Vesić je i pričao o tome kako postoje problemi vezani za to da signalizacija nestaje, ali onda što je ovde sporno je što te kamere nemaju nikakvu sudsku mogućnost da se procesuiraju dalje ti ljudi koji uništavaju infrastrukturu, odnosno bilo koji deo te infrastrukture. I ovim amandmanom smo tražili zapravo da te kamere koje su sada u obavezi da se postave na perone, zapravo imaju i taj sudski efekat. Ali evo, nije ni to usvojeno. Hvala. Na član 26. amandman je podneo Miodrag Gavrilović. Dragi građani, pred nama se nalazi zakon, izmena i dopuna zakona o železnici, a član 26. ovog zakona menja član 71. zakona o železnici. Pazite sad, menja se tako što u jednom trenutku u svom 5. stavu traži da se železničko područje zameni se izrazom infrastrukturni pojas. Da bi bilo jasno o čemu se radi, menja se član 71 koji kaže u infrastrukturnom pojasu
osim u zoni pružnog pojasa, izuzetno se mogu graditi objekti koji nisu u funkciji železničkog saobraćaja, tramvajskih, trolejbuskih itd. Ono što je bitno u ovom članu 71 postojećeg zakona, u stavu 5 kaže, u železničkoj području, u zoni građevinskih objekata, kao što su železnički mostovi, vijadukti, tuneli itd., mogu se graditi razni objekti, pa se menja sada taj izraz i nije više železničko područje, nego infrastrukturni pojas. Zašto? Pa zato što po definiciji samog zakona infrastrukturni pojas je zemljišni pojas sa obe strane pruge u širini od 25 metara i mereći se od ose krajnjih koloseka koji funkcionalno služe za upotrebu, održavanje i tehnološki razvoj kapaciteta infrastrukture. Kako je infrastrukturni pojas definisan kao pojas koji sa obe strane pruge u širini od 25 metara, time se ovom odredbom širi pojas, daje se veći prostor u kome je nadležnost za izdavanje rešenja za gradnju objekata koji nisu u funkciji železničkog saobraćaja ima upravljač infrastrukture. Ovakvu odredbu zakon ne treba da ima, jer je mogući izvor velikih zloupotreba. I sad mi nije samo jasno kome je palo na pamet da ovako zamulja jedan zakon, jedan član koji daje toliko velika ovlašćenja i toliko prostor u kome se pravi ova rešenja. Reč ima ministar. Razumem vašu želju da budete pametniji od onoga što imamo u Evropskoj uniji, ali ne uspevate u tome. Prilagodit ćemo se direktivama Evropske unije koliko god vi misli da znate bolje i pametnije i da ste postali stručni za železnički saobraćaj, a niste. Na član 27. amandman su zajedno podneli poslanici Lipovac, Stanasković, Jovanović, Stanković, Novaković. Zahvaljujem. Pa evo, neverovatno je da tako opravdavate stvari. Znači, naši zakoni nisu dobri, dobri su samo zakoni Evropske unije i zato ćemo sve njih da uzmemo bez obzira što to ne mora i ne treba da se prilagođava našoj zemlji. Ali evo, to je vrlo interesantno, zato što recimo član 9 koji sam malo preskočila i izvinjavam se na tome, on ovde kaže da da vlada Srbije uslovljava troškove, tako, ali ono je što je zaboravljeno ovde da postoji uredba koja je na snazi od 2019. godine, to je službeni glasnik broj 48/19, da svake godine se radi izmena te uredbe, da se produžavaju rokovi za početak primene uredbe, te smatramo da ovaj član je nepotreban, da se uopšte ubacuje u zakonu ako već imamo tu uredbu koja se menja svake godine. Hvala. Na 28. amandman su zajedno podneli poslanici Lipovac, Stanasković, Jovanović, Stanković, Novaković. 28. tražili smo da se promeni reč upravljač sa rečju nadležni organ. Zašto to smatramo? Ovde je dato u ovom članu da ukoliko određeni nadležni odbor ne može da utvrdi kome pripada određena parcela da bi mogla železnica da radi recimo eksproprijaciju, što je sasvim u redu, on treba da se obrati upravljaču železnice. Znate, to je malo neshvatljivo, zato što upravljač železnice tu ne može da reši taj problem. Mi smo ovdje predložili da se obrati nadležnom organu, da nadležni organ kaže čija je to svojina pored autoputa, izvinjavam se, pored železnice, umorna sam, znači da nadležni organ kaže čija je to svojina kako bi moglo da se krene u eksproprijaciju. Jer smatram da upravljač železnice ovdje ne može da ima nikakve posebne podatke, odnosno podatke bolje ili veće od drugih nadležnih organa, kao što je recimo MUP ili ne znam katastar ili ne znam ko već, ali generalno nadležnih organa. To je generalno bio naš amandman i smatram da ste trebali da ga usvojite. Hvala. Na član 34. amandman su zajedno podneli Lipovac, Stanasković, Jovanović, Stanković, Novaković. Amandman sledeći je zaista bio jedne tehničke prirode. Mi smo tražili da se reč nesreća u stvari zameni sa vanredni događaj. I ovde ne možete, ali apsolutno da me ubedite da je prevod sa engleskog bio dobar i da ste preveli nesreća, a ne vanredni događaj, imajući u vidu da na saobraćajnom fakultetu učimo i ne možemo da položimo ispit ako kažemo nesreća. Moramo za drumski saobraćaj da kažemo nezgoda, a za železnički saobraćaj da kažemo vanredni događaj. Znači, nema teoretske šanse da me ubedite da ste ovo preveli kako treba. Hvala. Reč ima ministar Vesić.
uopšte ne želim da vas ubeđujem. Inače, s obzirom da ste član stranke koja se valjda zalaže za pristupanje Srbije Evropskoj uniji, trebali ste znate da prevode radi transportna zajednica za sve zemlje Zapadnog Balkana, pa je zvalo, tako da niti imam nameru da vas ubeđujem, niti mi je to plan. Ja samo hoću da vam kažem da dok sam ja ministar, sve naše obaveze usaglašavanja sa Evropskom unijom i sektora građevinarstva i transporta će biti sprovedene. Jer cilj naše vlade je priključenje Evropskoj uniji, tako da sam uopšte nameru da se ubeđujem i da vas u bilo šta ubeđujem. Na član 36. amandman su zajedno podneli Lipovac, Stanasković, Jovanović, Stanković, Novaković. Zahvaljujem se. Hvala ministre, ne treba da me ubeđujete, jer ja sam, znate, završila saobraćajni fakultet za razliku od vas koji ste završili pravni, pa eto, malo bolje ove stručne termine razumem, ali u redu, zaista ne treba da me ubeđujete. Naš sledeći amandman je zaista opet bio neke tehničke prirode. On je se odnosio na to ko održava taj deo železnice. Znate, u drumskom saobraćaju najveći broj saobraćajnih nezgoda dešava se baš na tim pružnim prelazima. I jako je nezgodno kad baš na tim pružnim prelazima imamo da nekoliko nadležnih institucija rade različite stvari. Ovde konkretno putna infrastruktura je, da kažem, u drumskom delu, a ova okolo, da kažem, šina i same šine su u ovom železničkom delu. I za ovih mojih 20 godina radnog staža bila sam dosta stručni nadzor na drumskom saobraćaju, nisam završila železnički, ali uvek sam i svaki put imala problem ako imam neki pružni prelaz. Svaki put kada sam rekla da preglednost nije dobra, kada sam napisala zapisnik da preglednost nije dobra, dobila sam odgovor da to nije u nadležnosti firme koja održava taj put i da je to u nadležnosti firme, odnosno u nadležnosti železnice, odnosno upravljača železnice. I onda ovde, zato što imamo tako neki glomazni sistem, nikad se nije ispostavilo i nikada se nije dogodilo da to održavanje železničkog dela bude dobar. I upravo ova preglednost, trodimenzionalni prostor, kako ste vi nazvali, je uvek bila loša i iz tog razloga imamo dosta saobraćajnih nezgoda. Osim toga, imamo i dosta zato što ne rade rampe, pa ne rade semafori. A opet i to je isto podeljena odgovornost. Znači, sve saobraćajne znakove održava putna infrastruktura, ali recimo konkretno semafor, odnosno svetlosna signalizacija, to održava železnička infrastruktura. Ako imamo problem sa tim, onda mora i jedan i drugi nadzor da dođe da reši problem. A to se vrlo retko dešava da mogu da se nađu u istom trenutku na istom mestu. Dva minuta. Hvala. Na član 38. amandman sa ispravkom zajedno su podneli Lipovac, Stanasković, Jovanović, Stanković, Novaković. Ovaj amandman je takođe bio jedne tehničke prirode. Mi smo tražili da se reč smrti. Posle reči smrti doda reči teretno i uništavanje robe u teretnim vozovima. Vidite, u ovom amandmanu, odnosno na ovom članu, član 38, stav 4, kaže se da putnik ima određenu nadoknadu u slučaju smrti. To nije definisano dobro našim zakonom i smatramo da je putnik, da kažem, osiguran u ovom delu, a s tim u vezi da teret i uništavanje tereta nije kompletno osiguran. A zašto to kažem? Zato što danas u OPR-u imate transportere koji mogu da se prijave sa 10.000 dinara i oni sa tih 10.000 dinara u stvari rade to da se na taj način osiguravaju. I onda kada dođe do štete na robi, kada dođe do štete u okviru teretnih vozova, onda oni nemaju odakle u stvari da isplate tu štetu. Za razliku od putnika koji kada kupe kartu, oni su donekle osigurani. Čak ta neka suma ovim zakonom je povećena na 20.000 evra, čini mi se, što je zaista u redu, bila je prethodno nešto vrlo malo, ne znam, 2-3.000 dinara, tako da samo smo smatrali da pored toga što su putnici osigurani, da treba da bude osiguran i teret. Hvala. Na član 53. amandman su zajedno podneli poslanici Lipovac, Stanasković, Jovanović, Stanković, Novaković. Ovaj član je bio izuzetno interesantan, zato što on kaže da nadležni organ kaže usmeno kaže da nešto nije u redu. Sada kada nekome usmeno kažete, to nema nikakav zapis, je li tako? Istina je da se ovde dodaje posle toga usmenog da ima 15 dana rok da napiše neki izveštaj, ali od onoga što se usmeno kaže nečemu, do toga da postoji neki papir, 15 dana je zapravo mnogo veliki period i mnogi stvari mogu da se promene. Mi smo samo tražili da to usmeno, da se nekako drugačije definiše, jer smatramo to rešenje nije dokaz u eventualno sudskim postupcima,
jer ne možete da dokažete da ste nekome usmeno rekli da nešto nije u redu. Hvala. I pošto smo završili pretres o svim amandmanima, zaključujem pretres predloga zakona u pojedinostima. Pošto smo obavili pretres predloga zakona u načelu i u pojedinostima, Narodna skupština će u danu za glasanje odlučivati o predlogu zakona u načelu, u pojedinostima, kao i u celini. Prelazimo na 10. tačku dnevnog reda. Primili ste amandmane koje su na predlog zakona podneli poslanici Janković, Gavrilović, Lutovac, Rakić, Milivojević, Novaković, Mitrović, Marković, Miladinović, Manojlović. Primili ste izveštaj Odbora za ustavno pitanje i zakonodavstvo i Odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije, kao i mišljenje Vlade o podnetim amandmanima. Pošto je Narodna skupština obavila načelni pretres, saglasno članu 157 stav 3. Poslovnika, otvaram pretres predloga zakona u pojedinostima. Na naziv predloga zakona amandman je podneo Miodrag Gavrilović. Dragi građani i drage kolege, ceo dan smo pričali o tome kako treba koristimo srpske izraze, kako treba koristimo naše reči domaće, kako treba se trudimo da što više tih stranih izraza u našem jeziku zamenjujemo sa rečima koji imaju adekvatnu zamenu i značenje. I sad se ja pitam, ako ste vi kritikovali predstavnike opozicije da tako govore i da kažu recimo brownfield ili kako smo rekli prime time, pa vam to smeta, zašto smo onda stavili i zašto ste predložili da se zakon zove o interoperabilnosti železničkog sistema? Pa to se teško izgovara. I moj amandman je upravo u vezi sa tim, da to bude zakon o međusobnoj usaglašenosti železničkog sistema. Zar vam ne zvuči prirodnije, normalnije, zar ne zvuči da je to zakon koji će svi da razumeju? Još jednom ponavljam, jedna od stvari koje se uči na pravnom fakultetu, a ne na policijskoj tamo srednjoj školi u Kamenici, gospodine Vesiću, se uči na prvoj godini da zakoni važe za sve i da treba da budu pisani onakvim jezikom da razumiju i oni ljudi koji nisu pravnici, i oni ljudi koji nisu stručnjaci, jer će to da koriste svi. Prema tome, ako nemate sluha, a nećete imati sluha, da ovaj zakon koji ste nazvali interoperabilnost železničkog sistema zamenite sa nazivom o međusobnoj usaglašenosti železničkog sistema, jer upravo je to smisao, onda nemamo šta da razmišljamo o tome da ćete imati sluha za bilo koji drugi amandman. Reč ima ministar Vesić. Interoperabilnost znači zajednički rad, ne usaglašavanje. Razumem da vam je teško da izgovorite, ali ako budete vežbali, naučit ćete. Na član prvi amandman su zajedno podneli poslanici Lutovac, Rakić, Milivojević, Novaković, Mitrović, Marković, Miladinović, Manojlović. Izgleda da gospođa Ana Brnabić nije vežbala, jer ona ovo iz 10 puta nije uspela da izgovori. Ali nek trenira, pa će biti dobro. A sad, kad smo već kod treninga, vidim da niste u dobrom treningu i kondiciji. Koliko vas je potpisao zahtev za sednicu Skupštine? Gde su vam, gospodin Orlić, u poslanici? Kako beše ona predavanja kad smo imali ovde zahtev za sednicu? Nema vas, kupate se, sunčate se. Šta jete vi? Gde su vam poslanici? Ovde nema nikog od poslanika vladajuće većine. Jeste nešto hteli da pitate ili ste hteli da obrazlažete amandman? Sad ja posle ti. Nešto vam tandrče tu. Nešto vam tu tandrče. Amandman je podneo Miodrag Gavrilović.
Jel ja govorim sad ili šta sad? Čekaj, meni je uključen mikrofon sad. Okej. Pa evo sad, gospodine Vesiću, sve vreme pokušavate da se nadigravate, a uopšte ne vidite dobru nameru. Znači, nije bitno, neka bude tako kako vi kažete, zajednički rad, ali nije tačno. Konsultovao sam ljude koji se bave ovim i to jeste međusobna usaglašenost na neki najbolji način koji je u dobroj nameri. Ali nema veze, ako ste ga preveli tako na srpski jezik, što niste tako nazvali zakon? Nebitno je. Znači, govorimo o jednom principu i budite vi u pravu, ali primenite srpske reči. Kao što i ovaj moj drugi amandman, da se umjesto reče dosije, primjer reč knjiga. Šta to znači dosije? Čiji dosije? Kakav dosije? Uvijek su postale neke knjige. To mi su pisali železnici. Moj deda Miodrag, po kome nosim ime, je bio železničar. On je pisao u knjigama, u servisnim knjigama, u knjigama kojima se beleži ono što se dešava i što se radi. Zašto mijenjamo sad i stavljamo dosije? Zbog čega? Zbog Evropske unije. Nemojte tako pričati. U Evropske unije su u pitanju principi, u pitanju su načela. Nije u pitanju kako ćemo nešto da kažemo. Ostavite mogućnost da možemo da negujemo naš srpski jezik. Reč ima ministar Vesić. Kao i u vazdušnom saobraćenu, terminologija mora da bude jedinstvena u čitavoj Evropi za čitavu mrežu. Pošto je naša mreža železnička deo transevropske transportne mreže, onda preuzimamo te obaveze. Čisto da vam objasnim šta znači kada postajete deo Evrope, da i to naučite. Na član 3. amandman su zajedno podneli poslanici Lutovac, Rakić, Milivojević, Novaković, Mitrović, Marković, Miladinović, Manojlović. Zamenili smo vam mikrofon, izvolite. Ja mislim da sada radi i nadam se da više nema tehničkih smicalica da opozicija ne može da govori. Dakle, ovim amandmanom mi smo kazali se član 3 menja i glasi: železnički sistem čine železnička infrastruktura i železnička vozila. Što je važno, građani Srbije, da znate o ovom zakonu u danu kad smo imali dve železničke nesreće u kojima je troje ljudi danas poginulo? Šta je važno da znamo o ovom zakonu kada u Srbiji malo pa iskliznu vozovi? Šta je važno da znamo u ovom zakonu kad u boračkom naselju, kako mi upravo kaže gospodin Andrej Marković i građani iz Kraljeva, ne radi rampa? Ja ne znam zašto mi u stvari donosimo ove zakone. Vi ne verujete predsjedniku, bivšem predsjedniku vaše stranke. Jer on čovjek lepo rekao na početku mandata da će da se napravi kanal Beograd-Stalać-Dragobuđe-Solun. Ja verujem da će taj kanal da se napravi, šta će nam pruga i kanal jedno pored drugog. Ja već vidim poslanika iz Kruševca, on je kupio kartu za metro, kupit će kartu za trajekt, ićemo trajektom na sednice Skupštine zajedno, feribotom. Kruševac ima da ima primorsku klimu, tu će da bude šetalište, kej, ima da sadi limun, banane, pored svih onih fabrika koje ste otvorili. Ima tu da bude berba limuna, biće berba iz Zelenog Bostana kad izgubite vlast. A s druge strane, jer nije predsjednik rekao da će da uvede i leteće automobile, da će u Kinu da izvozi svinske uši i pileće nogice i odatle da dozi leteće automobile. I sad ćemo mi vozove. Stvarno smo mi jedan bahat narod. Em leteće automobili, em metro, ljudi, pa gde ćemo mi sve to, ko će se preveze tim svim ljudima, tim svim stvarima kad imamo milion ljudi manje na popisu u odnosu na prošle, na prošli popis, za 10 godina. To nešto nije u redu. Mnogo je to. Znači, ajde mi da se vratimo lepo, znači, na sedenje, na stiroporu, da razmislimo da li ćemo leteći tanjire metroje ili vojne. Eto, kako je bolje kad ne kvarite mikrofon. Na naslov iznad člana 4. član 4. amandman su zajedno podneli Lutovac, Rakić, Milivojević, Novaković, Mitrović, Marković, Miladinović, Manojlović. Poštovani građani Srbije, ovim amandmanom se preciznije definišu odredbe ovog zakona i ono što želim da napomenem vezano za ovaj član, a to je da ste teretni saobraćaj ustupili privatnom operateru još 2014. godine. Veze znate odlično sami, verovatno su neke kumovske, i u tom slučaju ste putnički železnički saobraćaj stavili na minimum, gde vam jedina pruga radi, za koju ja znam, je Niš-Beograd, Beograd-Novi Sad, ali Beograd-Novi Sad i funkcioniše, ali Niš-Beograd, verujte,
građani Srbije da je potrebno 6,5 sati da bismo došli od jedne do druge tačke. Ono što želim da napomenem, a to je da ste žrtvovali putnički saobraćaj zarad teretnog, da ste rasparčali železnicu Srbije na privatne firme koje stiču privatni kapital na iz javnih resursa. I ono što je najbitnije, a treba postaviti pitanje, zašto naselja koja pripadaju gradu Beogradu nemaju razvijene železničke linije. Takođe bih napomenula da ta jedina svetla tačka koja je na toj relaciji Beograd-Novi Sad, i tu uvek nešto stalno manjka, ali ako radite tom brzinom kojom ste radili i tu prugu, negde otprilike ćete ostale završiti za 200 godina i otprilike za 300 milijarde evra. Hvala. Reči vam ministar Vesić. Dobro je što ste primetili da postoji brza pruga Beograd-Novi Sad, verovatno ćete primetiti do kraja sledeće godine da postoji pruga i do Subotice, pa 25. do Budimpešte, pa 28. i do Niša. U svakom slučaju base sada rade pruge, jer od 1976. do 2012. nije urađena ni jedna. Na član 6. amandman su zajedno podneli Lutovac, Rakić, Milivojević, Novaković, Mitrović, Marković, Miladinović i Manojlović. Poštovani građani i građanke Republike Srbije, samo lakše, malo Rakić, dao sam reč vašoj poslanici. Narod stalno gine na vaša poslanica govori, nemojte da vidite. Skoro nigde da ne radi signalizacija i da skoro nigde nema rampe, pa narod prelazi po sistemu ruski rulet. Mnogo je akcidenata, odnosno nesrećnih slučajeva u poslednje vreme, pa ću ja reći par njih. Da je teretni vagon iskliznuo, prevrtanje cisterne gde smo imali curenje amonijaka, udareno dete, danas imamo dva smrtna slučaja. Vi stalno zadužujete građane Republike Srbije, a od toga građani Srbije nikakvu korist i vajdu nemaju. Pružni prelazi su nam skroz nebezbedni, ugrožena je bezbednost svih učesnika u saobraćaju, opasnost je na svakom koraku. Kod vas su samo pljačke istorijske, broj vanrednih obraćanja predsednika i istorijsko borbeno podizanje gotovosti u pripremi za simuliranje boja na Kosovu uz vraćanje rejtinga koji naglo pada. Hvala. Na član 15. amandman je podneo narodni poslanik Tomislav Janković. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Hvala predsedniče, gospodine Orliću, poštovani ministri, gospodine Vesiću, gospodine Selakoviću. Pre nego što kažem o predloženim amandmanima, moram se osvrnem na govor prethodnika koji je pomenuo jednog bivšeg predsednika Srpske napredne stranke i bivšeg predsednika Republike, ali samo jednu stvar ključno nije rekao, da je taj isti čovjek pobedio njihovog kandidata, lepog, umivenog, šarmatnog, i od tog trenutka 2012. godine stranka koju on predstavlja sada ne postoji na političkoj sceni Srbije. Bori se za 3% da uđe u parlament, tako da tu ste ključnu stvar, poštovani kolega, zaboravili da kažete. Što se tiče predloga amandmana, želim da ukažem na značaj ovog zakona i na čitav sistem železnice na prostoru Republike Srbije. Imamo mrežu preko 3300 km pruge. Danas smo deo evropske mreže pruga i želimo da naše zakone uskladimo sa zakonima Evropske unije. Predlog amandmana se odnosi na član 15, to je član se odnosi na neusaglašenost sa ostalim zahtevima. Inače se radi o onom tehničkom amandmanu, predlaže se i brisanje stava 5 i 6, smatram da su nepotrebni u tekstu predloženog zakona. Tekst člana se čini sada razumljivim i preciznim, ispečava se mogućnost zbunjivanja prilikom čitanja teksta i tumačenja sadržine samog člana i predlog je
dat da bi se unapredio tekst u smislu preciznosti odredbi i usklađenosti sa odredbama zakona, tako da vas pozivam da u danu za glasanje podržite ovaj, da kažem, tehničku izmenu. Na član 19. amandman je podneo narodni poslanik Tomislav Janković. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je amandman postao sastavni deo predloga zakona. Hvala predsjedniče. Što se tiče same železnice, ona je jedna od simbola države. Kada je Srbija bila jaka, naša se železnica razvijala. Kada su bila neka druga vremena, kada su vlasti bili oni koji su rušili državu, uništavali fabrike, nisu gradili pruge, lepo je rekao ministar Vesić, trenutak kada, odnosno period kada nikada nije izrađen jedan kilometar železnice. Što se tiče ovog predloga, odnosi se na član 19, član definiše postupak verifikacije podsistema. Radi se o proveri da li podsistem ispunjava osnovne zahteve, odnosi se na proveru da li podsistem je u skladu sa tehničkim specifikacijama. Znači, sama oblast tehničke specifikacije primenjuje se na ceo sistem železnice, na sve novo izgrađene, unapređene ili obnovljene podsisteme i posebna akcija stavlja na bezbednost i nesmetano kretanje vozova, znači bezbednost je na prvom mestu. Podsistem se proverava u svim fazama od projektovanja, izgradnje, ispitivanja pre puštanja u rad. Danas u Srbiji puno gradi, puno radi. Imali smo zadovoljstvo da pre nekih 15 dana posjetimo radove na brzoj pruzi Novi Sad Subotica i naših kineskih prijatelji koji kilometar i po dnevno grade pruge. Pokazali su im jednu sobu gde se vrši kontrola kvaliteta rada. Mi smo zaista bili oduševljeni sa tim pristupom i načinom kako se kineski investitori odnose prema radovima na prostoru naše zemlje i mislim da je sam sistem unapređenja bezbednosti na prugama vrlo značajan i amandman je u tom smislu. Na član 26. amandman je podneo poslanik Tomislav Janković. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatuje da je amandman postao sastavni deo predloga zakona. Hvala predsjedniče, gospodine Orliću. Predlog se odnosi na član 26. Ovaj član se odnosi na dozvolu na tip vozila. Dozvolu za tip vozila izdaje Direkcija za železnicu. To je isprava kojom se potvrđuje da je tip vozila usaglašen sa propisima. Poseban akcenat se ponovo stavlja na bezbednost saobraćaja, to je prioritet. Direkcija vodi evidenciju o izdatim dozvolama i ona sadrži sledeće podatke: broj dozvole, naziv pravnog lica kome je izdata dozvola, naziv tipa vozila, naziv proizvođača vozila i datum izdavanja. Ovo je značajno iz razloga što se dozvola može tražiti i za druge zemlje i ovaj postupak skraćuje čitave procedure. Obaveza upravljača infrastrukture je da obezbedi tačnost, potpunost, doslednost ažuriranja podataka i njihovo dostavljanje u registar Evropske agencije za železnicu i predloženi amandman je tehničke prirode. Cilj je da se unapredi tekst u smislu veće preciznosti i u danu za glasanje vas pozivam da podržite ovaj predlog amandmana. Zahvaljujem. Po amandmanu. Ne. Na član 30. amandman je podneo narodni poslanik Tomislav Janković. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je i ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Hvala predsjedniče, gospodine Orliću. Amandman se odnosi na član 30. U pitanju su vozila koja se koriste u drugoj državi, a nisu usklađena sa tehničkim specifikacijama interoperabilnosti. Kao što sam već napomenuo, naša železnica je deo evropske mreže pruga, takozvane TENT. Imamo preko 3300 km pruga, još se gradi, imamo povećanje stranih vozila koje koriste naše pruge, vrši se modernizacija naše pruge. Posle rekonstrukcije pruge Beograd-Novi Sad, na koju smo posebno ponosni, rekonstruiše se železnički pravac Novi Sad-Subotica, očekujemo do kraja sledeće godine i ta pruga bude u funkciji. Pre samo izvestnog vremena smo ovde usvojili jedan finansijski zakon koji ima za cilj da se potpuno modernizuje pruga Beograd-Niš i Srbija postaje značajno
železničko čvorište kako Balkana i Evrope i vozila koje nisu usklađena sa tehničkim specifikacijama moraju imati tu dodatnu dozvolu za korišćenje. Tu dozvolu izdaje naša direkcija i ovaj amandman je tehničke prirode jer se kod četiri stava menja redni broj stava. Cilj je da se precizira odredba i da se izvrši njihovo usklađivanje i u danu za glasanje vas pozivam da podržite ovaj amandman. Na član 58 amandman sa ispravkom je podneo narodni poslanik Tomislav Janković. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman sa ispravkom, a Odbor za ustavno pitanje i zakonodavstvo smatra da je amandman sa ispravkom u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Pa konstatujem da je amandman sa ispravkom postao sastavni deo predloga zakona. Reč ima predlagač, izvolite kolega. Hvala poštovana predsedavajuća. Dolazimo do dela zakona koji definiše kaznene odredbe. Možemo da kažemo da to nije popularni deo zakona, ali vrlo važan za aspekta njegove primene. Odnosi se na kazne za nastale prekršaje i predviđene su sledeći slučajevi. Ako se ministarstvu ne dostavi spisak projekata u pomaknoj fazi, ako se zabranjuje, ograničava ili ometa izgradnja podsistema, ako se ne vrše obaveze periodične provere, ako se puste u rad podsistemi koji za to nemaju dozvolu, ako se koriste vozila bez dozvole za korišćenje, ako se koriste vozila suprotno uslovima korišćenja, ako se koriste vozila bez dodatne dozvole za korišćenje u Srbiji i drugo. Kazne se odnose kako na fizička, tako i na pravna lica, odgovorna lica u pravnom licu i preduzetnike. I ono što verujemo da će kaznene odredbe uticati na veću odgovornost svih učesnika u saobraćaju, a veća odgovornost svakako će doprineti da veće stepenu zadovoljstva svih korisnika železnice. U danu za glasanje vas pozivam da podržite ovaj predlog amandmana. Na član 61 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Lutovac, Rakić, Milivojević, Novaković, Mitrović, Marković, Miladinović i Manojlović. Reč ima Srđan Milivojević. Poštovana gospođo predsedavajuća, mi smo ovim zakonom predvideli drugačiji rok za sprovođenje zakona, ali kakav god da je rok za sprovođenje ovog zakona, vi ćete tada biti uvijek u opoziciji, gospodo iz Srpske napredne stranke, tako da ćete gledati kako se možda ovaj zakon sprovodi, a možda se i poništavaju neki štetni zakoni. Ali pre nego što dođemo uopšte do ovog amandmana i rokova, da vas pitam, što mi radimo u ponoć? Treba se da počnem izlaganje sa poštovani gospodine Removiću. To je ovaj policajac ovde koga vidite. Oprostite, molim vas što vas ovaj režim maltretira i vas i vaše kolege i sve zaposlene, ali to rade i samo iz razloga da u četvrtak ne bi bila poslanička pitanja. Da sve smeste u ova dva dana i da nemaju ovde priliku da se brukaju kao i prošli put. A sada se vratim na amandman. Ovaj amandman je vrlo važan zato što mi živimo u zemlji gde imamo stručnjake stealth tehnologije. Vi ste ljudi za Nobelovu nagradu, ne samo za fiziku, nego i za ekonomiju. Vi ste napravili stealth metro u Beogradu. Prvi stealth metro na svetu. On je vidljiv samo vama iz Srpske napredne stranke. Evo ga ovaj kartu kupio. Pet komada mu valili kao u ko to tamo peva. A metroa nigde. E bilo, daj pet komada da ne pričaju po Jagodini da sam sirotinja. Bilo, naravno. I 2017. kreće metro i samo ga vi iz Srpske napredne stranke vidite. Tako vidite da će da bude pruga gotova i do 2024. i do 2025. Ali, dame i gospodo, stručnjaci za stealth tehnologiju, možda su vam vozovi, pruge i posebno onaj kanal Beograd, Stalać, Dragobuđe, Solun, vidljivi samo vama. Ali ćete zato sudnicu specijalnog suda videti svi vi zajedno sa nama. Mi kao oni koji će vas suditi, a vi kao oni kojima će suditi. Hvala. Na član 67 amandman je podneo narodni poslanik Tomislav Janković. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavno pitanje i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Reč ima predlagač, kolega Tomislav Janković, izvolite. Hvala poštovana predsedavajuća.
pitanju je takođe kaznene odredbe. U stavu 1 predlog je da se briše tačka 2, radi se o tehničkim izmenama, o sve u cilju unapređenja teksta, ali da ne govorimo samo o kaznama, mislim da treba da promovišemo i one dobre stvari koje će zakon doneti, to je smanjenje broja nacionalnih propisa u oblasti železničkog saobraćaja, rešavanje statusa velikog broja vozila za kojima se ne može pronaći dozvola za korišćenje, ta vozila nisu mogla biti upisana u nacionalni registar vozila, zatim registraciju vozila za evropski registar vozila koje će za to, kada se steknu uslovi, biti upisani, zatim obavezu upravljača infrastrukture da obezbedi tačnost, potpunost, pravovremenost podataka,